Kina je veliko tržište u sferi sporta, maltene industrija koja osvaja čitav svet. Ono što mnogi ne znaju, prihodi vezani za NBA ligu odavno su premašili brojku od 20% i idu ka cifri od 30%. Houston sa Yao Mingom bio je veliki marketinški bum i dan danas veliki profit zarađuje na osnovu njegovog boravka u popularnim raketama. Jedan od najvećih svetskih klubova, Barcelona, otvorio je svoju akademiju, fudbalski klub. Mnogi fudbalski klubi, mnogi NBA klubovi žele da uđu na tržište Kine. Koliki je Partizan brand, koji dileme nema, je mnogo cenjeniji možda i u svetu nego u našoj zemlji, pokazuje događaj koji se odigrao prošle nedelje. U Pekingu, u glavnom gradu Kine, otvoren je trenažni centar sa imenom našeg najtrofejnijeg košarkaškog kluba. Da ja ne pričam puno, čovjek koji je jedan od najzaslužnijih za ovu izuzetnu akciju je izvršni direktor Partizana i naravno član one najtrofejnije Partizanove generacije iz 92. godine, Mlađan Šilovat. Pa Šiki, ajde da ne pričam ja puno, mnogi ljudi nemaju pravu informaciju i ne znaju šta se sve desilo, odnosno koliko je to trajalo i kako se pripremalo. Pa evo, kako je to u stvari krenulo, na svjetskom prvenstvu, kada je reprezentacija igrala u Kini, naš veliki prijatelj Zoran Vlićević, profesor Zoran Vlićević sa stomatološkog fakulteta, koji je s nama u Partizanu više od deceniju jednu, koji nam pomaže na svaki način, i upoznao te ljude koji su, da kažem, jedan bračni par, Piao i Chen, koji su bili jako zaljubljeni u košarku, odnosno ispostavilo se da su veliki fanovi Partizana. Onda se rodila ideja da napravimo nešto, oni su došli kod nas u Beograd, išli su na 2-3 utakmice, videli su kako to izgleda, to sve pričam sve pre COVID-a, da kažem, znači bilo je sa publikom i ljudi su doživjeli tu neku atmosferu na utakmici, videli su razne klipove od ranijih godina. Tako da, iskreno, u prvom trenutku nije izgledalo da će to izgledati tako, ali oni su se toliko zaljubili u Partizan da su oni maltene bili inicijatori svega ovoga što se dešava. Prvo su poslali nekih 130 pari patika za mlađe kategorije kao neku donaciju da pomognu, da eto, pokažu neku njihovu dobru volju. Posle toga smo i potpisali neki ugovor o saradnji, gde je ideja da se pravi neke škole košarke u Kini, pošto je Kina, kao što si sam rekao, veliko tržište. Mi smo to prepoznali, odnosno ja kad sam pričao sa profesorom Zoranom Vlićevićem, shvatio sam odmah o čemu se radi i kolike su tu mogućnosti. Dokle će to da ide, to sad niko ne zna, ali svakako su mogućnosti velike. To što su taj bračni par toliko zaljubljeni u Partizan nam samo olakšava situaciju. Videli ste sad poslednje to što su otvorili tu akademiju košarke, videli ste salu na što liči. Bilo bi super da Partizan sam ima takvu salu, eto, prosto iz nekih razloga još uvijek je nemamo, svoju salu. Idemo ka tome da jednog dana i mi to tako nešto imamo, ali ta saradnja će sigurno se proširi, ići ćemo i tamo kod njih i radit ćemo i sa mlađim kategorijama najviše tu saradnju ostvariti, tako da samo da prođe ova situacija sa COVID-om, mnogo lakše će nam biti da to i proširimo. Evo sad, poslednja stvar je to što su poslali i garniture za dresove i šorceve i majice za mlađe kategorije, znači pokrili su bukvalno sve. Tako da, eto, da ne pričam još o nekim donacijama koje su radili na svoju ruku, da kažem, eto, ništa im nije ni traženo, ali eto, čisto su pokušali da nam dočaraju kolika je to ljubav prema Partizanu i prosto ja sam bio zapanjen kad sam gledao snimak iz Kine, kako to, koje razmere to tamo uzelo. Tako da mogu zamislim još kad se mi budemo tamo pojavili i kad budemo još imali mogućnost da više proširimo saradnju, na što će to ličiti.
ili smo i diplomatske predstavnike naše zemlje koji su bili na otvaranju toga, tvoje obraćanje Saše Pavlovića, Jaramaza, Rašon Tomasa, veliku bivšu zvezdu NBA, odnosno ženske NBA lige iz Kine koja je takođe uveličala otvaranje objekta. Pa jeste, to, mi smo sad bili mogući da samo pošaljemo neki video zahvalnosti, ali kažem opet, kad se bude otvorilo sve da, zbog ovog COVID-a, kad budemo imali mogućnosti da odemo tamo i da napravimo tu neku saradnju i neke turnire zajedničke i sigurno će to biti mnogo, mnogo veće, ali stvarno smo zapanjeni koliko ljudi u Kini prati Partizan. Ono što mnogi ulažu, da kažemo izdvajaju i plaćaju da uđu na to tržište, kažem, od Houston Rockica do fudbalskog kluba Barcelona, Partizanu je omogućeno na osnovu svog imidža, brenda, istorije, od ljudi koji su u Kini, dakle, Partizan se nije nametao, Partizan je pozvan. Bukvalno je tako bilo. Ja u trenutku kada sam ostvario kontakt sa tim ljudima i kad sam objasnio predsjedniku Ostoji Mijajloviću da mi bukvalno ne trebamo ništa da ulažemo tu, on je bio, naravno, dao zeleno svetlo da uđemo u tu priču. Mnogi nisu verovali, kod nas je uvijek ta neka nepoverenje da ti neko nešto nudi, a da ti ne traži ništa, bukvalno je priča bila nestvarna, ali prosto možda su ljudi kod nas navikli na takve neke stvari da se kod nas uvijek nešto krije iza nečega, ali prosto, eto, Kina nije tako. Planovi, šta se želi, koliko se želi, ajde da poistaknemo još jednom stvarno profesora Vuličevića koji je podneo veliki deo tereta uz tebe oko svega toga. Pa, iskreno, kada ne ulažete ništa, a možete dobijete puno... Ja sveđam se s tobom, uloženo je brend i ime. To je ipak... Ali kod nas to sve gleda, to se u svetu vredno je za razliku od nas. Jeste, ipak mi ulažemo taj naš brend koji imamo, koji sigurno nije mali. Oni su prvo krenuli sa prodajom tih nekih, da kažem, naših stvari, majica, šorceva, ne znam, trenerki dukseva i tako dalje, šta već tu ide, kako se to već radi, povezali smo ih sa našom agencijom koja radi naše stvari, tako da krenuli smo od toga, to prilično onako veliki su entuzijasti, vidi se koliko puno ulažu, mi to samo treba da iskoristimo tom talasu da to uhvati taj neki mah i da to pokaže stvarno koliko Kina može donesi. Eto, videli ste i čuli, dakle, ma kakve predrasude ili animozitete imali, veliko tržište koje učestvuje u prihodima NBA lige sa 20, sa tendencijom i da 30%, tržište na koje uleću i najpoznatiji i najbogatiji svetski klubovi, sada je i jednim delom obogaćeno i košarkaškim klubom Partizan.